Pozdrav ljudi, danas snimamo lomljenje sa bicikla. I evo ga jedan. Naš drug Boris, tako zvani. Hoće ne? Evo ga iz akuće. Čuva govno. Jesi dobro? Evo, sačekajte molim vas ljudi. Sada kreće Dejo i ja, opet ja. Dobro, ti drži kameru. Snimaj sve, pojačano ti je do kraja. Pojačano ti je do kraja. Ali nemojmo ti jako suditi. Pošto ja već... Samo točak utučak. Ali nemojmo zalet. Krenem ko da ja tebe preteknem. Ajde, Bato, hodaj. Nemoj me samo paliti. Ja ću sam skočiti. Ljudi, inače, molim te da volite da dođe. Druga, stani prvo da ja digni, ja nisam. Ja se sramim. Si dobro, druže. Ali kako smo natanje uradili brzi, kako bi bilo? Ajde sada vi. Sad ja držim kameru, vas zvuče. Da. Mogu na tvoje bicikl. Sad vi. Sad. Ali uvećano ti je ovo do kraja. Nije. Tako, nek ti bude uvećano do kraja. Da sve zvidke iz daleka. Se ne bude dobro vidlo. Onda ti bi ponovo hodili da se bude. Idu Dejo i Remija i sad će nekako da padnu da urade prank na strikom. Prank na strikom. Pani. Aj, je se dobro. Stani. Dobro, je li dobro? Ne vidite se dobro. Izvinite ljudi što puhavi. Malo smanji kameru. Sada Dejo drži kameru, ja i Remija. Dobro? Ja sa tvojim. Ja ću voziti ovako. Nismo te vidjeli. Ja smanji malo kameru. Pa smanji, daj do kraja. Meni spade lanac. Upravo je Remi spao lanac. Da, sačekajte ljudi nekoliko sati da ga ne vrstiju. Da, jesam. Sačekajte ljudi, molim vas. Stani, brat, trebam ovo. Aba! Nema veze, drugar. Jesi snimao ovo? Joj, nisam. Da snimao ovo bio bi šao. Ajde, brat, ajde. Za ovo bi bilo dosta lajkova. Ljudi, inače, što se tiče lajkova, Što se tiče lajkova, probat ćemo novi video da dođemo do 5.
500 lajkova. Ali ako Ne nadam... snimaš. Ali ako... Ja ne mogu. Ali ako dođemo do 400 dislajkova, onda ćemo drugu raditi video. Tipovi ljudi u školu. Da, ali ljudi, molim vas, ako nam ne ostavite toliko lajkova, možeš... I dislajkova da vam se ne sviđa video, mi nećemo raditi to. Da, i... Spavati opet vam. I onda ćemo... I slomit ćemo ruku. Kad strijeka da nam... Ljudi, morat ćete malo čekati pješačenja. Morat ćete malo čekati, ali ćemo i ovo snimiti. Da, ljudi, ako... Puštit ću kamermana. Ovo će biti dosta lajkova. Izvini što sam namjerno uradio. Znači drugih biciklova ja radimo. Da ga ja na četiri. Zeka ti ga zadnje u gumama. Aj se sada razbiređe malo. Nemoj jako žaba. Jesi dobro? Ljudi, lomit ćemo smislom. Eno skaj bagira kuma. Eno je kuma goni pjesak. Jesi ti on kum? Jes. Stanite ljudi. Rekajte malo. Meni je rođak. Ja ću držati kameru, a ti doći na moj bicikl. Krećemo evo samo odmah. Ajde baš da snimimo pad, ali da nekome nešto prekrvari. Ne. Što? Bolje kad ti prekrvari. Da, ali kad se lomi nebojva, pošto neki to pokušaju uraditi, pa nemojva, nisu ribi toliko veliki da nam krvave. Spadamo i da se krvamo. To se i ovaj klip snima. Bojan. Ljudi, malo će biti sada priče, izvinite, molim vas. Jo. Da. Ko se sad lomi? A hoda li Bojan? Hoda. 2 godine 4 mjeseca. Ti drž kameru sada. Kamerman. Dobro. Ko se lomi? Dobro. Pa lomili smo se mi već. Ne, nismo ja i ti, bato. Idemo ljudi polovo, nešto s kamerom i nije u redu. Ljudi, očekujte svašta u sljedećem klipu. Jeste li dobro? Jeste li dobro? Slomio sam koljeno. Obima ga nisu. Ljudi, Nije prank, slomio sam koljeno. ako ste... Ja se ne foliram, undari lome je bicikla. Vidi, jel ti prekralo? Ne vidim. Nije. Kako je Remija pušti bicikla. Ljudi, ovaj klip neće još malo potreti. Još 2 puta da se slobimo. Ajde. Ja neću više. Dobro, onda je... Onda ti ja ide umije po 2 puta. Dobro, ćeš ti snimat. Dobro, basta. Odmah drugi klip, da danas.